I ćao svima ovdje Road Blasters. Opet smo se vratili na onaj prethodni intro, to što uvod u ovaj klip, to jest u snimanje pre svega. I danas sam odlučio da malo ono isprobujem modifikaciju ovog Admo, na primjer, reći da ovo nisam 240SX. Da vidimo, znači... trenutno je na 157 HP, horsepower, to je stinska snaga. Engine... Dobro, ajmo da vidimo na turbinu. Da vidimo da će naći nešto. Oko... 177, dobro, to sam pobočio. Zemljeno je što moram da bi imam 5000 i da bi hađim. Da smo ne vidim prvo sače ovog snima, ali da vidim se stanežim. Ovo će vam primjer da bude, pošto je srednje vruće, mogu se da bi stavio neke Definitivno ne to, nego sam mislio da ga povećam ovu uspolniju. Ok, da stavimo, evo na primjer da vidim. Napokon mi se ovaj dokud da je ovaj nije to to. Zato da sam mi se ovaj nekako ovaj. Da vidim, ovaj se možda malo dobiti u videu. Ovo je taj broj koji je vrhunski. Da vidim sad ono gumi da povrhujem. Ovdje na primjer i ove felne da zamenim na one vrhunske. Ovdje ovako i eto sad, znači na primjer možda ću moći da ga ono ispardoniram nekako, ali šta ću jebi ga ono improve, to ću poboljšati. Joko Hama gume što su gume neko fenomenalno. Turbina Garrett. Okej. Opa, ali joj, ja se gledam dvije turbine Garrett-ice. 180, znači to je dvije. Ali mi ne da pokušamo na challenge da bi... Распустимо, что бы росли наших сторонников ютубера, а он потом извратим, что это просто так и деньги. Znači moram još da ga poboljšam.
Nažalost, nisam uspio u ovom challenge-u, ali što je tu? Što ću da vidim? Aha, ne ću mogu da gledali. Samo ću neki knjaci. Uvijek ga mogu, rekao što je ovdje jesu challenge-u ili što je u Hrvatsku. To je mnogo brzi ono challenge test izazov. Ovo ima da trema za 34 minuta snimak. Zato što sam tako je bi produčio. Ali sada odmah da probamo da ovdje da ima trku jedinu. Gdje sam rešeno bio odmah novog malog zikušnog koji je neđe 45 kuni. Ali sad sam mogu da stigim. Malo bolje možda da sam bio drugačije felnoza, ali da se onda za tigre nije samo je bolje tim, ali za tigre nije svetljeno da vidi jak vlasti. Gdje mogu je da je dobro primio sve ovom gaču u svojom stranu. Da je kroz nikolo kroz nite se uplodio. Da je ok. Hiljadu smo za sada obezbedili. Dobro da sad nema nažalost skorove za dalje. Ali... Sve mi se pomožemo vratiti u ono garažu da vidimo šta... Šta... Nešto... Ovo se pomože nije to kako treba. Ovo mogu da pomožem novi krupnije. Novi krupnije moram da ga izmenim. Ovi. Aha, ajde nekako da prvamo ovo crno. To je gumno, ajde još nekako da vidimo. I uvijek sam nešto malo da uvećamo.
I'm not trying to get eaten on it. I was having a dinner. I delivered it and I was pretty useful. I got a 2-6% of the night burger. I think I'm gonna defeat the rookie. То без тюнинга и без следивания. Преслабо буквално.
Jedan trinuć je malo i lošiji kvalitet na ture bio kao... Evo ga, jedan malo jači, ali opet ovaj malo jači motor, 71 konj, evo, a može 74 da bude, evo ga jedan malčić se sadi za konj, ali opet malo sitne radnike, 1.6 metra ništa, evo, 77, znači osetno jak poboljšane razlike, za 1.6 motor, evo jedno što je stvarno mnogo veće i duplo razlike bukvalno za ovaj DB Nexa 1.6 motor okridali evo da vam još jači Lada Priori u sveći kap za 1.6 motor vrlo pauzan dajde mi se malo slabiji skoro po duplo da je u lanac se vas auto kubi ga znao zašto vas imam 5 metra nešto solidan evo da ovaj koji trenutno na kojem trenutno imam kvalite s tim ljudi s razivanje evo i dva litarski motor znači dva nula motor bukvalno i da koji evo ga koji imamo planu da ga kupim odmah znači nakon prvi svi hiljada što sam što mogu zaraditi i sve 103 konja od maksimalno 108 ja nakon motor bukvalno Bentley BMW znači jedno od najkvalitetnijih i kombinih germanskih auto evo ga malo slabiji japanac znači 22 konja od maksimalnih 107 znači 1.6 motor nisam Almeria evo ga najgori auto mislim najgori za hejtere, ali po mene nešto nalik jedno koje sam imao uživo gledao i služio je baš ono solidno, ja 3 motori bio, ali dobro išao pored Crown Victoria, eto te auto mora da se odlike nabrni i da se vrati na staru slavu da u treći možni gdje skoro pomoćni to preko 150 na sat što se izavljati na brzo auto ali mnogo treći 4.6 litre 4.6 motor dok je jako brutalan na rođenju koji sam nedavno greškom prodaje imao odlični 200 kuna i bio je baš snažan ali ga možda opet mogu kupiti 2.5 metra da se dobro nerđe je već 140 malo sumnjeće da je dobro što je tu je dok je ovo je dvak ili maksimalnih 237.2 motor da vidimo Audi 80 znači bio je auto za svoje godine bukvalno prava bomba BMW znači 167 konj ali dobro je to ide znači ono je koje ludo maksimalno možemo tri litr na tijenima otrbe se stavi 218 konja da li idemo evo da ovo je najjeftiniji od 45 konja od maksimalnih dakle bukvalno 28
Evo ga ovaj malo ko ja ću G24, 67 konja od... Ovaj prihodni je mogu... Jedan litarski motor. Ali ovo je 24, Meridian G24. Ovo je novi klad, onaj prvoj. Sada je zapunjen čest motor. Znači ovo je lada 80 konja koji je dosta jača. Dakle, onako je solidan malka, ali šta je tvoje najvažnije? Evo ga da sam da se izbukim. A prvo mi je bio malo jači za dva konja. Jedan 6 motor su oba. I sam sve razmišljaju mogu da nabiju. 80 konja Ford Mustang 992 godište, 2,3 metra. Sam se dobro, to je sam ušao sredo. Znači, jedno je isto što se da pogledamo. I da komentiram ćemo dalje. Ovo je mogu sam sredo, da je maksimalno hovor, to je isto sredo. Mislim, ovo je bilo do sada na sredo da i pešno. Ali, to je bilo na sredo. Jedino je da je ovu ušli fortuna i kuri mogu na 9 kuri zabrata što izgleda ako na bruta na jako. I merge vidi 140 isto tako moglo i ovo je kvartka. Boga mi nije bio onaj BMW klas, znači ja ne bi mogo to bilo. Ovo je da na 6000 prirode, ovo je na 7000 prirode. 7000 prirode, ovo je da po svi ovi prihodnici, kao niko je zgodilo. Znači, evo da neće ovo dobro, još 88 konja, ovo ne, još skuplji 86 konja sve, ali 7,5 obrata je slabo za ove trkačke aute. Evo ga jedan od 8000, ali je 92 konja malo jače, ovo dobro. Prior GT može na 8000, to je laganice. 16 ventilaš, Lada VST, 16 ventilaš od 99 konja, 8000, nisam na otimu. 7500 hrgava, ali 102 konja. Lada VST, 7500, i za 7000, dobro to je. Kinske snage, naš tu četka, ali sam se sveđa. Mislim da je to smo tome da je to bude sveđa tome prvi generacija sa našim tome. Ovo će ovdje da se vam se prema slage mislim da se sam tome što tome našto. Ja sam sveđa. Idem se je veće na ovo tijem, ne vam je do 100-150 konja. Ali je sve se vrlo u motor i isto se vrlo se je bilo skoro. Jedino ovo je Civic mogo na 9020, zato što ima ideja kao modelo.
И мы могли надавать людей время гнать на тур. И часто фигуры косится, да и слега не было. И я рыксем на тонарный разъехали, что своим сличный мотор и вот эту суперку ускорение время планируем да на борьбу выиграть. Але саме прескупа ово істо GTR 3 звано на цей модул і GTR 5 це я мог би за навіть тебе сюди у нас і цей місце мог би толку перегадує. Делать фильм для поединки, ноги проходящие дома передавать их расточки и говорить с камерами новыми и то есть фильм их не будет, если это на личном грамме говорил, а в третьем надо им детестирование овок из дегенерации надо складывать обзоры ставки главное не надо видеть как он забыл одного добро пожаловать. Довид еще новый челлендж, ты вышла на то шансово, но прикинули демонты, чума что-то пилаю до космоса. Ну как это на суперкарде. Добре. Я думаю, що ми будемо запомогти наші моторні технології, а не дуже висовно наші грифони, а не надо і там будемо допомогти. А ми наші, типу, в доставимо
Znači, link Discord da ću subscribe, znači da ljubite, da budem sa svojom kompjuter, da sljedećeg pisa, čao.